Evo ako, ja macu, ne, macu nisam pljuvala, stvarno ne pamtim, znači posljednjih možda dve nedelje, bar s moje strane, ja s macom nemam nikakav, mislim, mi smo imali konflikt, ja čak što više, ni više meni ne ustaje za stolom, govori da sam ljubavnica. Dobro, mači s lepinica. Jesam, da, i čak što više pogrešila sam, čak. Ovaj sam je odbranila. Stala sam na jednu stranu ono kad je bilo sa Borom, rekla sam Bori da je rekla sam mu da je ispao on užasan prema njoj i da ne treba tako da se ponaša i čak su me ovde napali u kuhinji kako ona nije sa onom zaljubljena, kako ona je tolerant, ja sam nekada mislim da ona je sa onom zaljubljena i da je ružno. I da je ružno da se muškarac tako ponaša prema devojci i stojim iza toga. Ne znam, kad sam poslije put bilo što rekla za macu ružnja, nek sloba kaže, s njim jedino i razgovaram o tome. Na početku, naravno, ono, to sam na početku skoro, kad smo imala neki konflikt, sam možda rekla ono, što kaže mi njoj u lice ovdje za stolom, ne mislim da to što... To je staro pitanje. Da, staro, već je bilo to pitanje. Maci i ja se razlikujemo dosta, neću uopšte da kažem da je bilo ko loš ili dobar, svaka ima nešto svoje, svaka i ona i ja smo na neki način bitne ovde i imamo i loše i dobre strane i to je to, eto, to je moj komentar. Hvala.